Zovem se Stevan Lazarević, imam 46 godina i dolazim iz Kragujevca. Zašto sam ja večeras ovde je taj da zapravo želim da se afirmišem kao pevač. Dao bih sve da znam s kim spavaš. Dao bih sve da znam s kim spavaš. A koga sanjaš? A koga sanjaš? Moram priznati da nakon nastupa zaista impresije su vrlo, ovako da kažem, lepe, pozitivne. Svakako da, eto, pred početak izvođenja da je bilo, da kažem, neke treme, ali prosto, eto, kad je sve počelo, bilo je zaista izvanredno. Ja zapravo želim da se ostvarim kao pevač svoje muzike, kao kantautor. Tako da, zaista nisam očekivao ovaj moment i zaista mi to ne znači. Šablonski život je život gde završavate školu, završavate vojsku, onda ostvarujete neku egzistenciju, zasnivate porodicu i tako dalje. Tako da sam ja nekako uvek ostavljao i po strani i ostavljao vremena za neko bavljanje muzikom. E, prosto kad je krenula ova emisija, prepoznao sam sebe na toj sceni. Kroz neke različite faze života ja sam slušao različite vrste muzike. Nekako čini mi se da je moja baza pop i rock muzika. Pisao sam poeziju, pisao sam neke ljubavne pesme. E sad, neke su prosto imale taj prizvuk, da kažem, pop muzike. Neke su zazvučale kao starogradske melodije i to je jednostavno, eto, tako. Da li su krivi anđeli što si tu kraj mene zaspala? Ili su krive molitve jer si dugo, dugo čekala? Da su krivi anđeli što si tu kraj mene zaspala? Ili su krive molitve jer si dugo, dugo čekala na ljubav? Možda ipak imam dovoljno godina da bih gajio neka prevelika očekivanja. Znate, ja sam porodičan čovek i kao takav moram da stavljam egzistenciju na prvo mesto, a ovo je, da kažem, na neki način bio deo mog sna koji će se možda na neki način ostvariti, možda i neće. Da nije kasno da čovek proba da se bavi nečim što voli. Zašto je ono, da kažem, Bogom dan? E sad, neko je, da kažem, srećan pa to uspe u životu, a neko prosto, eto, se bavi nečim drugim iz egzistencijalnih razloga.